Večeras bih nekome da budem drag, a nikoga pored mene, ni juče, ni pre nedelju dana, ni sutra, ni za 7 dana, nikada. Večeras bih nekome da budem drag, a nigde nikoga. Toliko ljudi, a tako malo ljudskog. Toliko reči, a tako malo poezije. Večeras mi poezija posebno nedostaje. Ona prava, nežna, jednostavna, kao ovo veče u kome nema nikoga. Kao ovaj život u kome nema nikoga. Večeras bih nekome da budem drag. Hteo bih da se glupiram. Hteo bih da pametujem. Da se žalim i savjetujem. Ali nemam kome. Oni koji me čekaju, od njih bežim. A oni koje ja čekam, nikako da se jave. Večeras bih nekome da budem drag. Da me primeti, potapše po ramenu, obraduje, podsjeti da postojim, ali te osobe nema. Neko drugi joj je drag i ona je draga nekom drugom. Kako da objasnim da mi je večeras potrebnija? Kako? Večeras bih nekome da budem drag. Vrtim se po sobi, osluškujem tišinu i čekam da se nešto desi. Ne dešava se ništa. Večeras bih nekome da budem drag, a nigde nikoga. Izlazim na ulicu i nikome ne primećuje. Deca su umeđu vremenu porasla, stari umirali, a moja generacija i onako nikada nije ni obratila pažnju na mene. Oni koji su me znali, zaboravili su me. A one koji me pamte, nikako da sretnem. Večeras bih nekome da budem drag, a nigde nikoga. Okrećem brojeve, niko se ne javlja. Izgovaram imena nasumično, vičem, niko se ne okreće. Prolazim pored jedne kuće i mašem po ko zna koji put, ugašenom svetlu na njenom prozoru. Ništa se ne dešava. Čujem glasove kako dopiru sa svih strana. Čujem lavež pasa u susednoj ulici. Čujem svađe u daljini, urlike, milovanja. Ne čujem ništa. Večeras bih nekome da budem drag. I znam da nisam jedini. Umesto nove pesme ispisat ću još jednu novu samoću. Umesto novog dana ispisat ću još jedan novi promašaj. Večeras bih nekome da budem drag. Privuću psa u sebe, osluškivaću kako diše. I ako mu lupa srce, znaću da je srećan. Večeras ću nekome ipak biti drag.